A zbog čega je Aljbin Kurti spustio rampu na ulazak Dajane Paunović na teritoriju takozvane Republike Kosova? Kako je moguće da Prištini smeta čak i dopremanje humanitarne pomoći Srbima na Kosovu i Metohiji? Da li je postalo sada svima jasno da li je postalo jasno Zapadu da od formiranja zajednice srpskih opština neće biti ništa? Ko i kako Albancima sa Kosova i Metohije daje vetar u leđa? Ovo su samo neke od tema za razgovor sa mojim gostima, predsednicom fondacije Dajanom Paunović i direktorom Centra za odgovorne medije Markom Matićem. Dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. Dobro jutro, hvala na pozivu. Nas dve možemo biti na ti. Hvala ti, Dajana, htjela sam baš to da te pitam. Prirodnije da budemo na ti nego na vi, nas dve. Dobro, slažem se. Reci nam odmah na početku, kako si ti uopšte doživela ovu vest o zabrani tvojeg gosta? Pa ja sam bila iznenađena, moram ti priznati, zato što mi smo se baš spremali to veče da krenemo put Kosova i Metohije i naravno imamo mnogo aktivnosti koje smo dole započeli, desetine vrtića smo obnovili, trudimo se naravno da decu IT opismeni, imamo mnogo društvenih odgovornih kompanija, naravno sa nama saučestvuju svemu tome. Mnogi porodice, znaš i samo koje nikad more videli nisu, slali smo na more, pružamo jednokratnu pomoć. Najviše smo aktivnosti i akcenat stavili naravno na decu i mlade kao fondacije i to je nešto što je nama najvažnije. Tako da bila sam zatečena, ali moram ti priznati da je meni to javio Marko. Tako da Marko će ti evo nastaviti priču kako je to zapravo, zbog čega smo dobili naravno zabranu, ali očigledno je da im smeta svaka vrsta pomoći, svaka vrsta osnaživanja našeg naroda, jer jasno je da Kurti definitivno želi pogrom, da protera naše stanovništvo sa prostora Kosova i Metohije, naše sunarodnike. Mi se borimo protiv toga i ja mogu samo evo javno da kažem da ćemo se i tekako boriti protiv toga i da to nikako nije kraj ta zabrana. Za mene ta zabrana ne znači ništa i ne postoji papir koji će mene da zaustavi kad ja budem pošla na Kosovo i Metohiju da me vrati sa tog administrativnog prelaza. Ja to mogu našim sunarodnicima na Kosovo i Metohiji da obećam. Kako će izgledati tvoj odlazak sledeći na Kosovo? Pričat ćemo i o tome sad nakon ovoga što si izgovorila. Evo, gospodine Matiću, Dajana je rekla da ćete vi objasniti kako je došlo do toga da ona dobije ovu zabranu i kako se uopšte za zabranu saznalo. Pa mi smo za zabranu saznali od naših prijatelja Albanaca koji inače rade u njihovim bezbednostnim strukturama i pošto smo to veče trebali da krenemo i uvek morate da obavite izvesne bezbednostne pripreme jer, znate, nikada nije bezbedno ići na Kosovo i Metohiju, naročito kad prolazite kroz albanske sredine. Mi često idemo u posete i našim udaljenim enklavama u Metohiji, poput Crkoleza, poput Goraždevca i dakle tamo uvek postoji opasnost kada prolazite kroz opštinu isto, kroz sam grad, pored spomenika onom Jašariju. Tu mogu uvek deca da vas gađaju kamenje, mašu sa onim orlovima, kad vide beogradske tablice. Znači, bilo je provokacija. Pa da, bilo je provokacija, ali znate, uvek morate neku bezbednostnu pripremu i tada su nam naši ljudi, mislim, naši prijatelji iz njihovih struktura rekli da su saznali da je Dajani lično zabranjen. Znate, uvedena je takozvana generalna zabrana. Šta to znači? Pošto mi nismo zvaničnici, mi ne tražimo dozvolu za svaki dolazak, kao na primjer kada je direktor kancelari za Kosovo i Metohiju, on nema generalnu zabranu, nego nekad mu zabrane, nekad ga puste. Pošto mi ne tražimo tu dozvolu, nemamo tu obavezu, onda Dajani su izrekli generalnu zabranu i dakle ona će biti na toj listi dok neko u Prištini ne odluči da je skine sa te liste. Zašto su to uradili? Uradili su zato što naša humanitarna delatnost, dakle ne samo da obaveštava javnost i skreće pažnju da Srbi postoje, da su oni živa zajednica na Kosovo i Metohiji, da oni razmišljaju o budućnosti, već ukazuje i koliko su nalaze u teškom položaju, koliko su oni na jedan sistemski način guše od strane Prištine. Znate, koliko god da Kurti priča kako je on često se na srpskom obraća Srbima, kako oni su deo kosovskog društva, kada treba da dobiju projekte. Dakle, ranije su, to je sve budžetski odobreno. I onda on, da bi odložio davanje novca, pošto nema dovoljno novca u budžetu, da bi preusmerio na druge stvari, onda postavlja nemoguće tehničke uslove za koje vam treba 2-3 godine da ih ispunite za najsitnije projekte, komunalne, izgradnje komunalne infrastrukture, obnove nekog terena, seoskog, fudbalskog za decu. Dakle, imate takvu situaciju da vam postavljaju nemoguće tehničke uslove za koje vam treba 2-3 godine i onda se sva ta budžetska sredstva zapravo davanja se odlažu i on na taj način sistematski guši srpsku zajednicu
zajednicu na Kosovo i Metohiji i to govori zašto nam je potrebna zajednica srpskih opština. Jer u slučaju formiranja zajednice srpskih opština postojaće legalni kanal da Republika Srbija finansira sve te projekte i to je ono što Kurtiju smeta jer tako neće moći da vrši pritisak na Srbe i neće moći da ostvari ono što jeste njegova zamisao, a to je da Srba na Kosovo i Metohiji više ne bude. A to što Dajana sada ima tu generalnu, kako ste rekli, zabranu da uđe na Kosovo, to znači da će biti vraćena sa granice, ili tako? Pa da, ukoliko bih otišla verovatno na administrativni prelaz, ja to ne volim da kažem granica, zato što Kosovo i Metohija su ipak Srbija. Tako da, ukoliko bih sada otišla na administrativni prelaz, bila bih vraćena, samo ne bih me tako lako vratili, tako da ne bih se tako lako predala. Mi ćemo nastaviti sa našim aktivnostima, čak i sada radimo sa našim aktivnostima na Kosovo i Metohiji, iako ja trenutno fizički nisam prisutna. Prvo, nisam prisutna zato što trenutno ne možemo, posvećeni smo nekim drugim aktivnostima ovde koje su vezane za Srbiju, ali onog trenutka čim se oslobode termini, ja ću se uputiti na Kosovo i Metohiju sa zadovoljstvom da vidim kako funkcioniše to na administrativnom prelazu i ko će me vratiti sa administrativnog prelaza. Naša je dužnost da budemo uz naš narod i mi se trudimo da budemo uz naš narod na terenu. To traje već pune dve godine. Ušli smo u treću godinu. Imamo divnu saradnju naravno i sa Srpskom naprednom strankom, sa politikom Srpske liste, kao naravno i sa Kancelarijom za Kosovo i Metohiju, gospodinom Petrom Petkovićem. Svi imamo istog imenitelja, a to su naravno naši sunarodnici na Kosovo i Metohiji, očuvanje našeg integriteta, imena, prezimena i naravno vitalnih interesa našeg naroda. Ono što svakako jeste sada najvažnije jeste zajednica srpskih opština. Vidimo ove izbore, ja kako ih zovem, kontejner izbori koji su se dogodili 23. aprila, mislim, ili 28. ali pre bih rekla 23. To je ono što je sada u fokusu, zajednica srpskih opština. Gospodin Petar Petković bio je u Briselu 2. maja, vratio se, naravno, kako smo i očekivali, bez nekih velikih promjena, bez nekih noviteta za nas. Definitivno Albin Kurti ne želi da sprovede zajednicu srpskih opština. Vidjet ćemo šta će se desiti. Najavili su incidente kada budu takozvani novi gradonačelnici polagali tu, da kažem, zakletvu na severu Kosova i Metohije. Vidjet ćemo kako će to da izgleda, jer ja ne znam kako to može biti legitimno kada je 3% birača izašlo na te izbore. Drugo, to je sever Kosova, većina Srba naravno živi tu. Kako će oni, da kažem, vladati po znacima navoda našem narodu? Mislim da to neće biti lako izvodljivo i mislim da je to na ivici neke realnosti. Dajana, volio bih još nešto da prokomentarišeš, da odemo malo na unutrašnju politiku. Nemamo mnogo vremena, naravno. Da, i toga se dotaknemo. Danas će se u Skupštini Srbije održati sednice na kojoj će biti rasprave o zahtjevima opozicije sa protesta protiv nasilja. Šta možemo očekivati da se dogodi? Kako ti komentarišeš te zahtjeve i sve ove proteste koje je najavila opozicija? Mi odavno nemamo političku ideologiju kada je opozicija u pitanju, tako da ništa pametno što su tražili, mislim, ništa, to što su oni tražili, to je zaista za mene potpuni nonsens. Tako da ja njih ne mogu ni da komentarišem i ja i dalje ne znam ni kako se oni svi zovu. Moram Bojana to da ti priznam. Osim što sporadično izlaze na televiziju i pozivaju na linč, prave lošu atmosferu. Pre neko večer gledali smo zajedno emisiju, da ne reklamiram sada koju, čuli smo svašta kako ćemo plivati Dunavom, Savom, Leđino, Prsno. Pozivali su decu da uzmu puške, da upadnu u predsjedništvo, da predsjedniku Republike odrube glavu i slično. Za mene je to strašno u ovim danima kada smo svi još uvek pod ovom, još uvijek smo zatečeni od svih ovih tragedija koje su nas, nažalost, našle. Nakon toga meni je bar stiglo, ja ne znam, desetine i desetine, ma i stotine poruka gde mi sahranjuju i dete i užasne poruke. I to je užasno čitati i pravi se tako loša atmosfera. Ali zašto tebi? Zašto tebi to šalju? Pa zato što, naravno, mi podržavamo politiku predsjednika Republike i to će tako i ostati i nadalje. Apsolutno. Apsolutno, da, zbog toga. Prvo je ne ružno, nego jako je loš osjećaj pročitati. I to, ja jesam za fair play igru, za argumente. Možemo da vodimo argumentovanu političku borbu činjenicama. Ne treba da vlada jednoumlje, ne moramo da mislimo svi isto. Ali je ova politizacija, ove tragedije koje se desila je za mene strašna. Nijednog trenutka nisam videla da su otišli da odaju pijetet roditeljima, žrtvama
već odmah su pohitali na televizije, odmah su pohitali na TV ekrane, u medije, da pozivaju na linč. Ovo je definitivno politizacija, nažalost, ove velike tragedije, gde preko grobova žele da dođu do fotelje. Ja moram to tako grubo da kažem. Grubo zvuči, ali to je istina. Tako da, eto, to je to što ja mogu reći kada je opozicija u pitanju. Sigurno sam da Marko ima još to što i da doda. Gospodine Matiću, samo i od vas kratko komentar na... Pa svakako rasprava u parlamentu biće prilike da se konačno dijalog sa ulice, gde mu nije mesto, vrati u institucije. Vidjet ćemo danas, bit će pokazna vežba da li uopšte može da se razgovara u ovakvoj atmosferi sa onima koji zloupotrebljavaju najveću moguću tragediju koja nas je snašla, dakle gde su naša deca nastradala, gde smo svi kao društvo doživjeli najstrašniju moguću traumu u jednom zločinu koji nije mogao da bude sprečen, ali svakako ovo što je Dajana rekla, znate, danas kada dođete u situaciju da podržavate politiku mira, stabilnosti i ekonomskog napretka, vladavine prava i pravne države, onda doživite da imate na stotine pretnji gde vam pominju dete, doživite da vas 2,5 sata na autoputu prati automobil, dakle sa lažnim tablicama koji u MUP-u dobijemo informaciju da su tablice ukradene. Dakle, tako ja sam imao situaciju za vikendame, dakle sve vreme automobil je bio iza mene, ja se isključim da telefoniram, on stoji iza mene. Dakle, to vam je takozvana japanska pratnja gde vam stavljaju do znanja da vas prate, da znate. I onda u MUP-u kad proverim tablice preko prijatelja... U Srbiji se to dešavalo. Tako, kažu, ne, to su ukradene tablice. Dakle, hoću vam kažem, mi nismo bezbedni. Tako, hoću vam kažem, danas niste bezbedni ako podržavate normalnost u ovoj zemlji. Dakle, ovde se očekuje, vrše pritisak na vas da podržavate destabilizaciju zemlje, ekonomsku devastaciju i umesto pravne države da nastane vladavina rulje, osvete i ulice. Dakle, da se likvidiraju politički protivnici, gde se politički protivnici nazivaju nacistima, upoređuju se sa nacističkim režimima, ustaškim režimom koji će pacovskim kanalima da beže u Argentinu. Znate, taj proces dehumanizacije je direktna poruka, ne da ćete da se borite u demokratskom procesu na izborima, već da ćete da se bavite likvidacijom političkih protivnika. I izbore kada traže, oni posle toga ih odbiju neodoljivo. Mi kao društvo moramo, ja mislim, jasno, i bit će prilika 26. maja, da jasno stavimo do znanja da to nije jezik i to nije Srbija koju mi želimo. Dakle, mi želimo Srbiju normalnosti, stabilnosti, gde može da se vodi dijalog. I kažem, danas je prilika opoziciji, ako, kao što tvrde da su ono pojedinci koji su napravili incident, danas je prilika u Skupštini da pokažu da su spremni na normalno demokratski dijalog. Hvala vam, gospodine Matiću. Ušta nisam sigurna, ali dobro. Hvala, Bojana, veliko na izdvojenom vremenu. Evo, imam priliku.